Lečenje. Lečio sam Kafku preskačući stepenice i uklanjajući vlagu iz zidova. Iako padnem na 101. govorio sam mu, bit ću srećan jer sam preskočio prethodnih 100 i dok sam na 13. ne razmišljam o 14. Lečio sam Ničeov strah od kosmosa, tvrdeći mu kako je svaki ponor privatni ponor i kako je upornost zla upornost bivšeg ljudskog zla. Sudi da bi ti se sudilo, prozbori Niče, tako ćemo sutra postati bolji. Niče se odazvao na komšijski parastos. Kad mu blonde Clarisa, udišući parfem iz bočice, uputi primedbu o spornom šarmu polipa mu na crevima, on ponovo skliznu s onu stranu dobra i zla. Nastavimo li tvojom stranom, reče Kafka Ničeu, na ovoj strani ostaće samo holokaust. I holokaust će biti jedan legitimni način života, rano ustajanje, stroga dijeta, lečenje opozicionog poremećaja ličnosti. Narušavanje malograđanskog reda, vrisnu Niče. Povratak čoveka condicio humana. A mesto gde počinje smrt nije uopšte vrh nosa, nastavio je, nego prirođena nam strast da se umre.